Nisu štedile reči, reality učesnice Slađana Slađa Lazić i Marije Kulić su se dotakle najaktuelnijeg dešavanja sa imanja, te su počeli da komentarišu Zvezdana Slavnića. S jedne na drugu ide trenerka, rekla je Slađa. Pozajmila je Helanke, što ne opere bar Helanke ženo, rekla je Slađa. Tako ti vratila, pitala je Marija. Da, odgovorila je Slađa. Mića se baš potresao zbog Anđele. Kako je se ovaj us u život, rekla je Slađa. Svesno ušlo to, zato što je mislila da će da ga zavrti i da će ona njemu da pomuti pamet, rekla je Marija. Čim je on ostavio ženu zbog nje, ona se podigla u vasionu, rekla je Slađa. Juče mi je on delovao kada će da se pomiriti, nastavila je Slađa. Kad je ona prešla preko Aleksandre, prešla bi preko svega, odgovorila je Marija. Ja sam odmah videla da on nije zaljubljen u nju, nastavila je Marija. On nije dobar ni za sebe, rekla je Slađa.